Poštovani gledalci, dobroveče, moje ime je Tina Milanović, vi gledate emisiju Komentar i večeras ćemo, kao što ste već navikli, govoriti o društveno-političkim temama u Srbiji. Moj gost večeras, gospodin Srđan Grabovac iz Centra za društvenu stabilnost, inače istoričar po zanimanju. Dobroveče, dobro je došli. Dobroveče, hvala vam na pozivu i zaista mi je zadovoljstvo da gostujem u vašoj emisiji. Evo, vi ste prvi put ovaj, kod nas, ne znam da ste prvi put u televiziji Stara Pazova, ali ovoj emisiji ste prvi put, da. Zaista. I evo, zvala sam vas da pričamo o događajima koji su se dogodili, dakle, za vikend, o burnim dešavanjima u Beogradu, o ponašanju neprimerenom i nasilničkom opozicije, ali pre nego što pređem na tu temu, moram da vas pitam za komentar jedan u vezi sa presudom Radovanu Karadžiću, doživotnom, to je vest koja je upravo ovako, da kažem, zapalila internet, evo sad smo videli, pa smo zajedno i komentarisali pre emisije i u presudi piše za genocid, između ostalog. Da, to je najaktualnija vest, tu nema dileme, inače, moram reći da je to nije nešto što me iznenadilo, niti bilo koga treba u ovoj zemlji tako nešto da iznenadi. Mi treba da pogledamo ili sagledamo karakter Haškog tribunala od onda od kada je osnovan. On je možda imao u startu plemenitu ideju zbog čega se osniva, to je da se kazne zločini na prostoru bivše Jugoslavije posle ratova i na taj način da se obezbedi i pomirenje ili preduslovi za pomirenje naroda koji žive na ovim prostorima. Međutim, ubrzo se pokazalo da on ima neku sasvim drugu funkciju. Tačnije, ima dva osnovna cilja i zadatka, o čemu sam ja u više navrata govorio, čak sam i pisao Haškom tribunalu. Mislim da je primarni zadatak tog suda bio da abolira pre svega velike sile ili NATO pakt za ulogu na prostoru bivše Jugoslavije. Mi moramo biti svesni toga da je u tim ratovima počinjeni su brojni zločini i odgovarali su i Srbi, i Hrvati, i Bošnjaci, i Makedonci, i Albanci. Neko više, neko manje. Znamo da su Srbi najviše odgovarali ili na najviše godine osuđeni, ali NATO pakt apsolutno nije odgovarao. Čak i pomen istrage na račun NATO pakta, a znamo za brojne zločine, NATO pakt je duboko involviran u sukob na prostoru bivše Jugoslavije, ne samo kada je u pitanju bombardovanje SR Jugoslavije 99. godine, evo skoro će biti i još jedna tužna godišnjica početka tog bombardovanja, nego kada je u pitanju bombardovanje Republike Srpske, setimo se toga, u tome je NATO pakt učestvovao, pa setimo se početka rata. Strane zemlje, Nemačka, Vatikan, Sjedinjene Američke Države duboko su involvirane u taj početni zločin, prvi zločin, a to je zločin protiv mira. Možda najteži zločin. A na kraju je taj sud potpuno izuzeo te zemlje iz bilo kakvog pitanja odgovornosti. Kada je Carla Del Ponte pokušala da pokrene to pitanje, ne da sudi neko, nego da samo pokrene istragu o tome, to je u startu presečeno. E to nam daje jednu od važnijih funkcija tog suda. On je morao da abolira zapadne zemlje za učešće u tom sukobu. A druga važna funkcija je da stavi tačku na sva dešavanja 90-ih i da bude temelj na osnovu koga će se pisati istorija. Tačnije, odgovornost je prebačena na srpski narod. Ja sam baš računao i godine na koliko su ljudi osuđeni u tom tribunalu. Verovali ili ne, pre ove osude bilo je oko 1400 i nešto godina kazni izrečenih. Od toga Srbi su dobili, ako se ne varam, 1217 godina. Što znači da svi ostali, i Hrvati, i Bošnjaci, i Albanci, i Makedonci su dobili oko 225 godina. Mislim da to govori o pristrasnosti tog tribunala. Ali to je bila suština suda. Znači, abolirati Sjedinjene Američke Države i NATO pakt s jedne strane, a s druge strane odgovornost prebaciti na Srbe. Tu je velika opasnost. Zašto to kažem? Jer kada se neko u budućnosti bude bavio problemom raspada Jugoslavije, on će tražiti dokumenta. Ja kao istoričar to znam. Mi prvo tražimo dokumenta i na osnovu dokumenta mi pišemo istoriju. Svako ko zagrebe malo ili ne toliko duboku pod površinu tog sukoba, on će prvo doći do Haškog tribunala, jer on daje dokumenta ili on ima hiljade, desetine hiljada stranica dokumenta iz tog rata. A šta one svedoče? Svedoče da su Srbi odgovorni. To znači da neko ko nije dobro upoznat sa problemima i problematikom raspada Jugoslavije, a bude pisao istoriju na temelju, na kraju krajeva rada Haškog tribunala, Srbi će biti označeni kao glavni krivci za sva dešavanja. I to je za nas jedna velika opasnost. Na kraju krajeva, mi moramo na to pokušati da utičemo koliko ćemo moći, možda i nije u našem domenu delovanja, ali bar da alarmiramo ili pokušamo da alarmiramo stranu javnost, naročito stručnu javnost, pre svega pravnike, jer ovo je pravno pitanje. Taj tribunal ima ozbiljne manjkavosti kada je u pitanju pravo i struka. I na tom polju ga treba na početku diskreditovati i samim tim istoričari kada budu preuzimali dokumenta,
a budu se vodili time da taj sud ima ozbiljne manjkavosti kada je pitanje njegov rad, onda će i kritički se više odnositi prema toj dokumentaciji. Mada po prirodi istoričar mora kritički da se odnosi prema dokumentaciji, ali ako bude imao takvo upozorenje, sigurno će taj proces ići tim putem. E, to je negde poenta Haškog tribunala, ali što se tiče Radovana Karadžića, ništa mi nije iznenadilo. Da, rekli ste, nije vas iznenadilo, ali ipak doživotna negde kazna, kao da negde nismo očekivali baš da će tako da bude. Pa mislim da su mnogi, sećajući se dogovora ili priči o dogovoru koji je postojao između Holbruka i Karadžića, da smatraju da će on na neki način biti zaštićen, ali sve nam to govori da od toga nema ništa. Ova presuda je bila dobra i za Zapad u kontekstu današnje priče, pritiska na Republiku Srpsku i na preuređenje Bosne i Hercegovine. Ne smemo zanemariti ni tu činjenicu da je Haški tribunal uvijek bio sredstvo pritiska. Setite se hapšenje Ratka Mladića, hapšenje Radovana Karadžića, pre toga Slobodana Miloševića. Uvijek je to bio neki uslov za nešto. Uvijek sredstvo pritiska. Pa i u Hrvatskoj hapšenje Gotovine, pritisak na vladu Hrvatske da se nešto ispuni. Mislim da je i ovo poenta više manje na kraju krajeva usmerena i to na pritisak da se Republika Srpska i njene institucije na neki način derogiraju. I samim tim ova presuda na račun Radovana Karadžića treba da potvrdi taj jedan put i taj jedan pravac. I tu ne smemo imati neku posebnu dilemu. Ovo ima i tu dnevnu političku konotaciju, kao što je taj tribunal uvek imao dnevnu političku tu konotaciju. Kao što sam i rekla na početku, tema naše emisije večeras jesu dešavanja za vikend koje su desile toku subote i nedelje. Dakle, ulazak lidera opozicije demonstranata u zgradu RTS-a, to su neke slike koje smo mi gledali 90. godina i ovo je potpuno neshvatljivo da se u 21. veku uopšte dešava da neko može da uđe, ne znam, da gađa jajima, javni servis da novinarima onemogućava rad, a pritom se zalaže za odbranu novinara i uvek kao staje na stranu novinara, dakle jedna demagogija koje smo ovako svedoci svi. Evo da prokomentarišemo kako to iz vašeg ugla izgleda. Pre nekoliko nedelja sam komentarisao demonstracije koje su bile u Beogradu i Novom Sadu na kraju krajeva i u drugim nekim gradovima Srbije i negde tada sam sa nekom dozom mira i radosti konstatovao da mi je izuzetno drago što u Srbiji te demonstracije protiču bez ikakvih incidenata. Mi se setimo, pre samo nedelju dana na ulicama nije bilo policije, nije bilo kordona policije. A to je ono vreme kada se u Parizu dešavao pakao, kada su žuti prsluci i ono što su izazvali dovelo do nereda u Parizu. Da, negdje isto vreme su krenuli da... Upravo to. I onda kada se setim toga i setim se tog vremena, moram reći da mi zaista bilo drago što u Beogradu toga nema. Nema ni u Novom Sadu. Predsednik Vučić je i rekao da neće ometati i da nema ništa protiv njihovog okupljanja. I ne treba ni da ima, niti bilo ko treba da ima nešto protiv okupljanja. To je legitimni način čoveka da izrazi svoje nezadovoljstvo. Svako u ovoj zemlji ima pravo da izrazi svoje nezadovoljstvo i da demonstrira ako hoće. Na kraju krajeva i opozicija ima i legitiman i poželjan način borbe okupljanjem ljudi. To je način da vi mobilišete svoje glasače, da ih usmerite, da im prenesete neke važne poruke. To je sve legitimno. I zato kažem da mi to je u tom trenutku predstavljalo na neki način zadovoljstvo što se to odvija na taj način. Setimo se Pariza, setimo se one dece koja kleče, to su srednjoškolci, setimo se prebijanja ljudi od strane policije, setimo se koliko smo mi lekcija dobijali iz istog tog Pariza ili drugih evropskih prestolnica zbog stanja ljudskih prava, a onda vidimo kako se to rešava upravo i u Parizu ili u nekim drugim evropskim gradovima ili američkim gradovima na kraju krajeva, ali zemalja razvijenih demokratija. I onda kada sam to sve gledao, pomislio sam pa mogu i oni od nas nešto da nauče. Zaista mogu od nas nešto da nauče, a onda se desilo to što se desilo u subotu uveče i poslalo jednu jako lošu poruku na kraju krajeva o nama, ne o nama, o grupi neodgovornih ljudi pre svega, ali to ne može da nema odjek loš i na kraju krajeva kada je u pitanju cela zemlja, kada neko upadne sa motornom testerom u javni servis u državnu televiziju. To je nadrealno zvuči, kao da pričate neku filmu. Upravo to zvuči kao i to horror filmu, što je najgore. Međutim, i tada sam ja imao zebnju. Pre dve nedelje kada sam razgovarao o tome, sam razmišljao šta će se desiti ako kojim slučajem počne da se osipa ta masa koja protestuje. Pretpostavio sam ja, ali nije tu trebalo biti neki genije. Mnogi su govorili o tome da će kad tad, ako dođe do osipanja, neko morati da nešto uradi da bi to osipanje zaustavio. To je u stvari jedna vrsta panične reakcije. Upravo to. Izazvati incident, ne bi li se... Osipanje protesta. Upravo to. Ne bi li se situacija nekako zaoštrila, tenzije digle do maksimuma, a samim tim narod mobilisao da izađe u većem broju i ne bi li se zaustavio taj proces opadanja.
opadanja protesta, što je u startu potpuno dobro, pogrešno. Dobro, ništa nisu postigli ti. Potpuno pogrešno. Samo izritirali ljude. E, upravo to. Znate šta je ključna stvar? Ako već organizujete demonstracije i proteste i okupljate ljude, vi morate imati ideju. Ideja treba bude centar okupljanja. Vi predstavite ljudima tu ideju, a onda oni šire dalje, oni okupljaju ljude oko sebe i sledeći put ljudi je sve više. A onda vi sa tom idejom idete pred vlast i kažete, evo, mi smo okupili hiljade, desetine, stotine hiljada ljudi, imamo ideju, mi želimo izbore, izaći ćemo na izbore i na ovoj ideji mi ćemo odneti pobedu. E, to je onda nešto na osnovu čega i vlast razmišlja. Ali ako vi izađete na demonstracije, a ne pošaljete narodu nikakvu poruku, jer opozicija je ovaj put imala izuzetno dobru situaciju za njih, za Srbiju ne toliko dobro. Zašto? Pritisak zbog Kosova, dramatična situacija na kraju krajeva kada je u pitanju naša južna pokrajina, i to je za opoziciju idealna situacija da ona predstavi svoj plan, na primjer da su oni izneli plan za Kosovo i Metohiju i rekli, evo, mi imamo rešenje, i počeli da okupljaju narod. Pa narod bi stao uz njih. Namerno izabrali 17. mart. Upravo to. Dan pogroma. Da, ne bi se osipale te demonstracije da su oni imali plan. Pošto nisu imali plan, naravno da su se demonstracije osipale. I to se moralo desiti. Ne, oni nemaju ni program. Prosto njihove stranke pojedinočno nemaju program. Pa ne, pa jeste pogledali da se sastavio Savez za promene. Sklopila se taj konglomerat različitih stranaka. I onda, kada ih postavite pitanje šta je vaš plan za Kosovo, pa Boško Obradović ima jedan plan, Dragan Đilas ima drugi plan, Vuk Jeremić ima treći plan, ali uglavnom niko ne želi da priča o tom planu. Pa šta onda, kakvu poruku vi šaljete ljudima? Da, Vuk Jeremić je bio u prilici da svoj plan iznese upravo to. I, pred deset godina. Da, ne vredi pominjati kako je to prošlo. A onda imamo i drugi, na primjer, neki drugi primjer. Imamo primjer ekonomije. Koji je vaš plan za ekonomiju? Kakav je vaš odnos prema Evropskoj uniji? Pa to čak u njihovom tom ugovoru, sporazumu, kako već to nazivaju, sporazumu s narodom, to se i ne pominje. A šta nam to govori? To nam govori da ne postoji ideja u opoziciji. Ako ne postoji ideja, onda je rešenje, ajde da probamo da upadnemo u zgradu RTS-a. Onda je rešenje nasilje. Mene tu možda još više zabrinjava reakcija, pogotovo određenih intelektualnih krugova ili kvazi-intelektualnih krugova, koji su negde pokušali i pokušavaju i dalje da relativizuju sve te događaje. Da kažu, pa to i nije tako strašno, nije se desilo ništa posebno. Ljudi su upali, pa ja bih se uvek zapitao, kako bi se bilo ko od njih osjećao? Da im neko u noću, u kuću, upadne s motornom testerom i da priča da će da je došao da ih oslobodi. A pritom svoje procese nazivaju mirnim. Mirnim i demokratskim. Oni su ti koji štite novinare i bore se za prava novinara, ili tako? To je njihovo jedno od osnovnih načela kojima se vode. Zaštita tako novinara. A onda imate RTS-a, vešala i testeru. Upravo to. I to je, potpuno... to je jedna tragična situacija iz koje nema izlaza u ovom trenutku. Ja se bojim da samo to ne ide nekim putem dalje, jer ako oni, zaključe da nemaju drugog puta, već i nasilja, oni su već onda pokazali, to može ići jedino tuda. Otišli su do zgrade predsjedništva na Andrićevom vencu. Ja mislim da je to bilo otprilike utisak dana najveći ovako, jer je to nešto najjezivije, da svi negde postavimo lagano taoci jedne male grupe ljudi, dakle ne samo predsjednik države, nego i građani. Znači to je jedno svojevrsno maltretiranje. Da. Oni ne daju čovjeku da izađe iz predsjedništva, onda posle mu ne daju, ne znam, da neće mu dati da uđe u zgradu televizije Pink. Da, mislim, to su samo neka vrsta performansa. U ovom trenutku sa 1100 ljudi, 1200, 1500 ljudi ne može ništa posebno da se uradi, niti može da se blokira predsjedništvo, niti bilo šta od toga. Oni mogu da budu nasilni, ponavljam. I to će kad tad morati da izazove reakciju i države i policije. U ovom trenutku te reakcije nije bilo, jer vlast je svesna toga da ne treba situaciju dodatno zatezati, niti treba njima izlaziti u susret. Ono što bi oni želeli sada, neka gruba reakcija policije. Ili da bude potpuno identična kao što je reakcija u Francuskoj. Što bi samo po sebi dovelo situaciju do dodatnog usijanja, možda do nekih povređenih ljudi, ljudi u bolnici, i onda bi oni imali opravdanje da traže da ljudi izađu na ulice, da proširenje. Oni upravo to žele. Pa jeste čuli na kraju krajeva izjavu jednog od lidera opozicije, Vuk Jeremić, nije to ni krio. On je rekao da će se zaoštriti situacije dalje. Na pitanje novinarke kako će se zaoštriti, on nije dao konkretan odgovor, ali je ukazao da će se zaoštriti. Između ostalog, pomenuo i blokiranje puteva. Najavili su za 13. april, čini mi se, ovaj veliki protest. Upravo veliki protest za 13. april. Bilo je prvo govora da će to biti 9. marta, pa je to odloženo za kasnije. Zašto? Videli su i oni da se masa osipa. I onda proglasiti da je došao veliki skup, a onda za veliki skup okupiti 1500 do 2000 ljudi, to je zaista nije rešenje. Ali upadljivo je ponašanje bivšeg gradonačelnika Dragana Đilasa
upadljivo nasilničko ponašanje, jer postavlja se pitanje šta će čoveku koji, kako kaže, već ima kredibilitet i narod ga toliko podržava, šta će njemu da se ponaša baš na onakav način? Njegovo ponašanje je bilo pre svega svođenje na gole pretnje. Ako se setimo onog odnosa prema policajcu, gde on šalje poruku šta ćeš ti kad se promeni vlast, parafraziram naravno, gde on u stvari pokušava da ukaže na to da zastraši čoveka koji treba da radi svoj posao, da ne može da radi svoj posao i da njegov posao zavisi od toga ako se promeni vlast, da će i njegova egzistencija biti ugrožena. E to je suština, to je golo nasilje. Ali, znate šta, ja bih se vratio na jednu suštinu. Ovo je samo posledica svega što se dešava. Znate šta je ključni problem? Problem je što opozicija od 2012. do danas nije uspela da predstavi ni jedan plan. Nije uspela ni jedan program da predstavi svoj. Nije imala ni jednu ideju. A ja ponavljam, u svakoj drugoj zemlji, kada je vlast u teškoj situaciji, opozicija to koristi da predstavi svoj plan i da kaže, eto, mi smo sposobni od vlasti. A u ovoj zemlji, mi nažalost imamo opoziciju koja nema plan. Njihovo jedino načelo je, mi treba da dođemo na vlast i Vučić treba da nam prepusti vlast. Većina od njih je bila u vlasti, što je najgore, ali nije imala ni tada plan. Evo upravo to. Mi ćemo preuzeti vlast, zašto? Zato što smo lepi, pametni i sposobni. To je uglavnom načelo opozicije. A složit ćemo se da to oni mogu da misle o sebi, to je subjektivno, svi o sebi imamo dobro mišljenje. Ali šta će narod na sve to reći i kako će to narod razumeti? E, to je već druga stvar. Druga stvar, vi ste dobro primetili, su samo pitanje ljudi koji vode opoziciju. To su ljudi koji su svi bili na vlasti, ili skoro svi. Mi smo svi imali priliku da vidimo i vi i ja kako to izgleda. I narod se dobro toga seća. E sad, ako vi imate ljude koji su već bili na vlasti, potrošeni su i korumpirani. Ne znam, imamo Vuka Jeremića, čiji su saradnici na kraju krajeva završili po belosvetskim zatvorima. To nije nešto što ne može da se pomene. To je realnost. Bez obzira što on tvrdi, da li su oni sarađivali po nekom pitanju, jesu, nisu, ali možda bi trebalo bolje birati društvo. Sa druge strane imamo Dragana Đilasa koji se predstavlja kao vođa socijaldemokratske, jedne, još nema stranku, ali predstavlja se da će to biti stranka, na kraju krajeva bio je i vođa demokratske stranke koja je socijaldemokratska, bar u načelu. On treba da bude lider socijaldemokratije u Srbiji, lider borbe za radnička prava. Samo zvuči kao ironično. Da, ironično zvuči da je to čovek koji ima desetine miliona evra na svojim računima. E pa to ja ne znam u Evropi za takve slučaje. Da, to su rekli prava, da je jedan od najbogatijih gradonačelnika u Evropi, to je upravo to. Za radnička prava treba da se bori neko ko je izuzetno bogat. To je neverovatno, to se inače ne dešava. Mi znamo da obično ljudi koji predvode socijaldemokratske strukture proizilaze iz radničkih porodica ili su na kraju krajeva radili u određenim fabrikama poput Martina Šulca ili protiv nekih sličnih ljudi. Ali kod nas je to potpuno okrenuto. Ali to samo govori o tome, znate šta, ne možete vi prevariti narod. To je, narod vidi ono što mu je ponuđeno i narod bira. A što je najgore, ne možete vi dobiti podršku naroda ako svoj sobstveni narod vređate. Da će se njima dogoditi, narod ikada više, mislim samo sada. E, upravo to. Zamislite vi situaciju u kojoj, baš sam imao prilike da gledam izjavu jednog od govornika, ne mogu sad tačno da se setim ko je bio, ali mislim da je pevač jedan, govorio je na tim demonstracijama i rekao je da on sažaljeva taj narod, bez obzira što su oni, obično se ponovi sve ono, botovi, sendvičari, krezubi, on ih sažaljeva. E sad zamislite vi kad ta poruka stigne do glasača, taj čovek koji treba da glasa, on pogleda poruku, ovaj mu kaže da je on vredan sažaljenja i može da se zapita otkud ta gordost, otkud to nipodaštavanje ostalih. I u osnovnom, ko si ti da govoriš meni kakav sam ja i zašto ti onda hoćeš moj glas na kraju krajeva? Vređaš me, hoćeš moj glas. Shvatate da je to jedan začarani krug bez idejnosti, ljudi koji su potrošeni i besa, koji frustracije koje iz toga proizilaze, pa onda se vređa sopstveni narod, a onda se Vučić okrivljuje za to što oni ne mogu da dobiju glasove na izborima koji će ih dovesti na vlast. Dolazak na vlast je jedan težak, mukotrpan proces. Vi morate imati dobar plan, sposobne ljude koji će sprovesti taj plan, ali čak ni to nije dovoljno. Oni moraju ubediti ljude da glasaju za njih, što znači i morate ići od kuće do kuće, od čoveka do čoveka, ubeđivati da imate plan. A i tek onda... A oni upadaju na RTS, pokušavaju da prekinu informativni program, da bi se obratili građanima. E, upravo to. A to nije rešenje. On je njihov koncept sa ulice. Upravo to. Koncept nasilnog preuzimanja vlasti ili koncept
predajte nam vlast pod svaku cenu. Mi ideju nemamo, ali smo, ponavljam, lepi, pametni, sposobni da vršimo vlast. I zato mi treba da vršimo vlast. A to nije argument. Na kraju krajeva, Vučić kojim slučajem odluči da mu je svega dosta i da kaže ja hoću da predam vlast. To, ni to ne bi moglo da se prihvati. To ne bi bilo demokratski. Znate zašto on je dobio 2 miliona glasova na izborima? Da, vrlo iza njega stoji narod. Na kraju krajeva on ne... Potvrđeno i to više puta. Da, upravo to. Ako iza vas stoji narod, iza vas stoji 2 miliona glasača, oni su vam dali mandat da vi vodite državu. Vi ne možete prepustiti nekom drugom da vodi državu. Ne možete prepustiti nekoj opoziciji da vodi državu ako oni na izborima ne mogu dobiti ni par stotina hiljada glasova. Ako su uvek na ivici cenzusa. Ako nisu sposobni da dođu na vlast putem izbora, kako će biti sposobni da vrše vlast? Da. To je test na kraju krajeva. Da. Izbori su test da li ste vi sposobni uopšte da učestvujete u toj političkoj igri, u toj političkoj trci. A predsjednik Vučić je rekao da se ne plaši, dakle, demonstranata i toga šta će oni raditi dalje i da se on nastavlja da se bori za Srbiju. To bi njih moglo sada i dodatno, verovatno, da motiviše, da prave još veće ekscese. U stvari, moje pitanje je da li je moguće da dođe do nekih većih ekscesa. Ja se bojim da jeste moguće. Mislim da u ovom trenutku stigle su osude tih dešavanja iz Evropske unije, ali ne toliko oštre. Stigle su osude, ali ne oštre. I kako obično bude, one su izbalansirane. Mi osuđujemo, ali treba to i to i to. I to znamo i po pitanju i dešavanja na Kosovu i Metohiji ili bilo čega drugog. Evropska unija će uvek dati taj... Međunarodna i Evropska federacija novinara, oni su tako osudili... Tako je, oni su osudili te, ta dešavanja. Što je interesantno, obično se ne oglašavaju, da. Da. Ovo je bar nešto. To je dobro. Možda je to poruka da ako bi pokušali nešto nasilno, nije im moment za to. Mislim da tako deluje, ali mislim da će oni ovo doživjeti kao probu. Probu kako bi reagovala vlast i koliko bi oni imali snage u pokušaju da nasilnim putem preuzmu vlast. Međutim, moraju se voditi jednom činjenicom. Ako idu tim putem, oni na kraju krajeva ruše ustavni poredak zemlje i teraju državne organe da reaguju. I to se ni pod koju cenu ne može dozvoliti. Nasilno preuzimanje vlasti u ovoj zemlji ne može da se desi. To će biti krah nas kao društva, nas kao ljudi i onda je pitanje da li mi zaslužujemo uopšte da imamo državu ako će se u ovoj državi vlast birati na ulici. Dakle, to ne može. Da su oni spremni na sve? Ja mislim da su oni spremni na sve. Da li će biti iole razuma u nekim usijanim glavama, u nekima neće biti to sigurno, to već vidimo. A da li će bar kod nekoga biti razuma da shvati da to ne može i na kraju krajeva da ljudi koji su glasali za sadašnju vlast neće tek tako prepustiti nekome da on na svoju ruku pokušava da instalira nekoga koga želi u ovoj zemlji da vrši vlast. To je krađa na kraju krajeva. Krađa izborne volje građana. Mi govorimo o tome da su u ovoj zemlji demonstracije uspevale. Govori se 5. oktobar. Da, ali vi ste imali rezultate izbora tada, ako se setimo. Vojislav Koštunica je pobedio na izborima i tek posle toga demonstracije su dale rezultata. A ovde imamo potpuno obrnut slučaj. Imamo SNS i Aleksandra Vučića koji su pobedili na izborima i one koji su katastrofalno izgubili i oni pokušavaju nasilno preuzeti vlast. Oni apsolutno nemaju ni legalitet ni legitimitet u svojim akcijama. Ni jedno ni drugo ne mogu pronaći. A šta ako dođe do situacije da policija mora da reaguje, šta bi se onda dogodilo? Ja verujem da će policija svoj posao obaviti na što bolji način i uz što na kraju krajeva manje problema, da na kraju krajeva neće biti ni povređenih i da će se to završiti kao što se završilo ovo u zgradi RTS-a sa uklanjanjem ljudi koji pokušaju da zauzmu institucije i tu će se završiti cela priča. Na kraju krajeva to je, ponavljam, test da li smo mi država i društvo sposobni da funkcionišemo i da budemo deo Evrope ili evropske civilizacije ili nismo sposobni. Ili pripadamo nekim zemljama trećeg sveta gde je moguće da neko sa ulice preuzme vlast. Ako pripadamo tome, ja zaista se brinem za ovu budućnost zemlje, ali zato kažem, ne verujem da mi pripadamo njima, verujem da će institucije reagovati i da će na kraju krajeva organi reda reagovati i zaštititi institucije. Tu će se priča završiti, ponavljam. Kogod misli da... Postoji još jedan ozbiljen problem. To je takođe, ako se ne varam, Vuk Jeremić izneo. Više navrata je rekao da će promjena vlasti u Srbiji zavisiti ne samo od unutrašnjeg stanja, to znači ne samo od izbora, nego će zavisiti od volje međunarodne zajednice ili velike sila. I mora doći do sinergije
ta dva faktora i tek kad dođe do sinergije ta dva faktora promijenit će se vlast u Srbiji. To je jedna ozbiljna, opasna teza. Zašto kažem opasna? To znači da neko se oslanja na pomoć stranih sila ili stranog faktora kada je u pitanju preuzimanje vlasti u zemlji. To je opet taj zaobilaženje, da kažem, legalnog i legitimnog puta ili pokušaj da se dođe na vlast ako ne možete već nasilno, onda da vas neko spolja instalira. A i to ne može bez nasilja. I to nije rešenje. Ali to je još jedan od opasnih puteva. Ali to samo govori o tome da će možda neko u Srbiji svoje akcije usklađivati, ponavljam, sa voljom nekog faktora spolja. I da će pritisak na zemlju, na primjer po pitanju Kosova, kada bude jak, biti koordinisan sa pritiskom na vlast iznutra od istih tih koji demonstriraju ili koji žele da ne demonstriraju. Tako da će se to negde poklapati. I o tome treba voditi računa i narod to treba da razume. Narod to pre svega treba da razume. Mislim da razume. Pa mislim da razume da tu da. Jer nema. Vidimo i koliko ljudi je na protestu, prosto to isto govori. Upravo to. Interesantno je to što se oglasio i predsjednik Srpskog patriotskog saveza Aleksandar Šapić ovih dana i on nije podržao upad demonstranata. Očekivalo se od njega da će i on biti otprilike uz njih, ali eto, to se nije dogodilo, tako da je ovo vrlo ovako interesantno da se javljaju neki ljudi za koje nismo ni mislili da... Pa ja ne znam... Da osuđuju ovaj Dović. Ne znam iskreno ko to razuman može da podrži. Ja sam čak pokušao da, prateći medije, vidim reakcije ljudi koji podržavaju na kraju krajeva opoziciju. Čak i kod njih postoji osuda. Oni će reći to što se uradilo, nije trebalo da se uradi. Samo će dodati često ali. Oni će reći ali, za to je odgovoran i sam RTS koji nije na adekvatan način izveštavao tim protestima. S čim ja ne mogu da se složim. Pratio sam RTS, svake subote smo imali izveštaj o tim protestima. Da li se nekom sviđa koliko taj izveštaj traje? Da li bi on, taj izveštaj traje 2 minuta, minut i po, on bi želeo da traje 10 minuta? Pa uzmite u obzir da vesti RTS-a traju 25-30 minuta sa spotom, sa kulturom, sa međunarodnom politikom, sa aktivnostima države i vi tu hoćete 10 minuta. Otkud pravo? Otkud pravo ostalo vama da uređujete rad RTS-a, javnog servisa? Jel to znači da svaka stranka, ako želi 10 minuta, treba da upadne u RTS sa motornom testerom i kaže ja želim 10 minuta na RTS-u ili 5 minuta na RTS-u. Pa kakva je to logika? Na kraju krajeva mi tu imamo stranke koje uopšte nisu u parlamentu. Nisu parlamentarne stranke. Po čemu su oni zaslužili toliki prostor na medijskom javnom servisu? Po kom osnovu? To je toliko nelogično ili toliki nonsens da o tome ne znam da li vredi razgovarati. Jasno. Šapić je rekao i da je kazna 30 dana zatvora mladićima od 18 i 20 godina prestroga, ali u međuvremenu smo čuli da će oni biti pušteni, da je predsjednik Vučić zatražio da budu usvojene. Da. Dakle, žalbe za sve uhapšene i osuđene, da će pomilovati one protiv kojih se vodi krivični postupak. Tako da, da. To sada polemisanje na ovu temu posle izjave predsjednika je... Da. Pa znate kako, nema ni potrebe za tim, oni će biti pomilovani, tu nema šta, u stvari... Prosto koriste kao argument, to hoću da kažem, da naprave opet problem. Da naprave problem, međutim, u celoj toj priči je važno napomenuti da je, ako se ne varam, samo jedan mladić bio od 19 godina, da su ostalo radi, ostalo oni što su nosili testere imaju oko 30-40 godina, znači to nisu mladići. Ja sam samo citirala ovde prosto izjavu danas. E, upravo to, da. Čisto da bismo objasnili koliko je besmisleno. Besmisleno to. Nema govora o tome da se radi o maloletnim osobama. Ali ponavljam, vidi se želja vlasti da se spusti lopta. Da se ne dozvoli, da se ne ide negde u interes onima koji žele tenziju u zemlji. Nema potrebe za tim tenzijama. I samim tim nema potrebe za naglom reakcijom policije, niti za oštrim reakcijama, ni tužilaštva. Niti dozvoliti da neki izmanipulisani, možda mladi ljudi, budu oni koji će odgovarati, a iza njih će se sakriti oni, upravo, iza njih će se sakriti oni što su sve to organizovali, što su sve to predvodili. To zaista nije najbolje rešenje. Tako da je reakcija bila zaista po meni opravdana i logična. I s obzirom na to da se sve dešava, kažem, 17. marta i sve u momentu kada se rasplet dešava oko Kosova, taj neki finalni, da kažem, evo da prokomentarišemo i izjavu nemačke kancelarke Angele Merkel koja je poslala poruku Beogradu i Prištini da kosovsko pitanje mora biti rešeno na način koji odgovara Berlinu. E sada, to se kosi sa američkom politikom prema Kosovu koja je negde i malo popustila, rekla bih, u poslednje vreme. E sada, da li je to neki njihov obračun međusobni ili to nema uopšte veze sa tim? Znate kako, kad je u pitanju rešavanje problema
Kosova, tu imamo volju Sjedinjenih američkih država, koja više nije potpuno jasna. Izborom Donalda Trumpa tu su se stvari dosta izmenile. Nismo sigurni kada pošalje poruku Donald Trump da li isto misli i ono što mi nazivamo dubokom državom, u stvari su obaveštajno-bezbednosne strukture, CIA i te organizacije koje su negde duboko involvirane na Balkanu i koordinišu akcije. Dakle, kada on kaže da insistira na podeli pokrajine, ne mora da znači da je to stav. Ne mora da znači da li je to stav i određenih struktura koje su upravo dobro upletene i involvirane u dešavanje. Zašto to kažem? Donaldu Trumpu mislim da bi odgovaralo neko rešenje u kome bi on izašao kao pobednik na taj način što bi bio pokrovitelj rešavanja jednog teško rešivog pitanja i to bi njemu dobro došlo za narednu godinu i za izbore. Tako da mislim da njegov, upravo kao odličan poen. Možda on neće sad vršiti toliki pritisak da se to pitanje reši, ali što se izbori budu bližili, pritisak iz Sjedinjenih američkih država ili od njega će biti sve jači. S druge strane, imali smo mi od njega i poruku tu nedavno da treba da gospodin Tači i Vučić se dogovore, naprave sporazum i da proslave zajedno taj sporazum. Što očigledno nije došlo na neko odobravanje ni u Evropskoj uniji, ni na kraju krajeva u samoj američkoj administraciji, ponavljam State Department i obaveštajno-bezbednosti strukture koje na to ne gledaju na taj način. I onda mi imamo Ramuša Haradinaja koji često izgleda kao najmoćniji čovek na svetu. Njemu kažu iz Evrope povuci carine koje su necivilizacijske 100%, on kaže ne. Njemu iz Sjedinjene američke države pošalju istu poruku, a on opet kaže ne. Zaista pomalo deluje kao da je on najmoćniji čovek na svetu, ali nije. Zašto nije? Zato što očigledno neko mu kaže da to treba uraditi, a onda mu kaže a i ne mora tako. Javno kaže to bi trebalo, a ovako aj ne bi trebalo raditi. Zašto? Pa očigledno određene strukture u Americi smatraju da to treba da se završi onako kako su oni i planirali. Srbija treba da prizna nezavisnost Kosova i tu je priča završena. I Haradinaj se uzda u te strukture u Sjedinjenim američkim državama. Ponavljam, da li Donald Trump razmišlja isto? Da, ja se ne bavim Srbijom uopšte. Upravo to. Da, to je najnovija izjava. Ne znam šta sad to znači. Pa da. Ali, ne, mora da se bavi. Mora da se bavi na kraju krajeva. Pitanje. Daleko toga da se ne bavi. Bavi se on dosta Srbijom i to mu je negde glavna preokupacija u ovom trenutku, sem naravno svoje borbe za očuvanje na vlasti u Prištini. Ali, znate šta, mislim da je u celoj situaciji struktura vlasti na Kosovu, a kad kažem vlast, mislim pre svega na albansku strukturu, ne na stvarnu vlast, stvarnu vlast ima NATO pakt i Amerika, ali albanske strukture vlasti, su negde procenile da njima ovi pregovori apsolutno ne odgovaraju. Oni kad su ušli u pregovore 2012. njima je neko obećao, pretpostavljam, verovatno oni koji su i stvarali državu, da oni ulaze u te pregovore, da bi ti pregovori rezultirali priznanjem Srbije, Kosova i Metohije kao nezavisne države. Međutim, kako smo mi došli do prošle 2018. godine, u situaciju da Donald Trump kaže da treba da se Srbi i Albanci dogovore pa da proslave taj dogovor, mislim da su sve lampe u Prištini na uzbunu bile upaljene. Zašto? Ili je to potvrda od Sjedinjenih američkih država da pitanje Kosova nije rešeno? Jer ako treba da se dogovore, znači da nije rešeno. I onda su oni zaključili, pa mi ako nastavimo da pregovaramo, mi ćemo morati uvijek nečega da se odreknemo. A zašto bi to radili? I onda su zaključili da imaju dve opcije. Prva je opcija da prekinu pregovore i da čekaju promenu vlasti u Sjedinjenim američkim državama. Jer da se ne lažemo, da je pobedila Hillary Clinton kojim slučajem, a ne Donald Trump, na Srbiju bi pritisak bio 10 puta jači. Užasan pritisak da mi priznamo nezavisnost Kosova. Oni će se nadati, proći će godinu dana, doći novi izbori u Americi, a onda će doći možda vratiti se stare strukture. To je jedna opcija. Druga opcija, koju bi mnogo više želeli, je da njima priznanje Srbije nije potrebno. Zašto bi trebalo? Zbog Ujedinjenih nacija, pa ako se priključe Albaniji, Albanija je već član Ujedinjenih nacija, onda i nema potrebe za tim. Tako da mislim da oni se najviše uzdaju u to što i sada rade, ukidaju granice sa Albanijom, rade na unifikaciji određenih sistema i pravnog i na kraju obrazovnog sistema. Teži se da se pred svet izađe, evo, Kosovo i Albanija su jedno te isto. Oni su ujedinjeni, ali Kosovo ne treba mesto u Ujedinjenim nacijama, to ima Albanija. Vi samo proglasite i priznajte to jedinstvo Kosova i Albanije i mi smo završili posao. Tako da oni zbog ta dva razloga sigurno neće želiti da nastave pregovore i njih samo jak pritisak na to može navesti. Pa kancelarka Merkel je rekla da se ništa ne radi do maja ili juna, tada će biti ponuđeno rešenje, dakle zamolila je Beograd i Prištinu da ništa ne rade. E sada, meni interesuje ta neizvestnost je nešto što je u stvari strašno. Da, interesuje me kakva će biti ta ponuda. Poznajući negde stavove Nemačke, ta ponuda može ići samo u domenu nerazgraničenja. Oni neće nikako razgraničenje dozvoliti.
oni će ponuditi opciju da ta zajednica srpskih opština dobije neke jače nadležnosti, čime bi Srbi trebali biti zadovoljeni. Što je za Srbiju generalno neprihvatljivo. Pa u tu priču se prosto nije ni ušlo, zato što oni odugovlače, prišljeno odugovlače sa tim. I druga stvar je da li će se insistirati da Srbija prizna Kosovo i Metohiju. Mi znamo da to neće. I predsjednik je više puta ponovio da do toga neće doći. A i 13 zemalja je povukla priznanje. Na kraju krajeva i to je to. Ni zemlje Evropske unije sve ne priznaju nezavisnost Kosova i Metohije. I tu to je taj začarani krug. Oni nemaju neki legitimitet, reklo bi se, u međunarodnoj... Oni legitimitet definitivno nemaju. To je potvrđeno na principu učlanjenja u Interpolu. Oni tu podršku nemaju. Oni da su država, kao što tvrde da jesu, oni ne bi ni vodili ove pregovore. Ovi pregovori bi bili suvišni. Ali oni su te pregovore ušli, upravo ponavljam, sa tim ciljem da konačno dobiju to priznanje. Jer bez Srbije to pitanje ne može biti rešeno. Mislim da je to svima jasno. Ali što je posebno interesantno za napomenuti, to pitanje ne može da bude rešeno ni bez Saveta bezbednosti Ujedinjenih nacija. Na kraju krajeva rezolucija 1244 je takva da je može promeniti samo Savet bezbednosti Ujedinjenih nacija. A to znači ne može se rešiti ni bez Rusije ni bez Kine. Zato je Federica Mogherini, ako se ne varam, pre neki dan i pomenula da bi bez Rusije pitanje Kosova, bez njene volje, na kraju krajeva pitanje Kosova nemoguće bilo rešiti. E to je taj začarani krug. Ja se nadam, iskreno se uzdam u to da se taj plan o nekoj zemlji, na primjer Nemačka, i njenom pritisku koji će rešiti problem Kosova neće ostvariti, već da će se ići na neku međunarodnu konferenciju gde će učestvovati i Rusija i Kina, mislim, nažalost, nepromišljenom politikom u vreme Borisa Tadića i Vuka Jeremića, ispustili tu mogućnost da pregovore vodimo pod okriljem Ujedinjenih nacija, preneli smo ih na Evropsku uniju. Ujedinjenih nacija mi smo imali Rusiju i Kinu, a ovde, nažalost, nemamo nikoga. Pa smo često u pregovorima suočeni da pregovaramo i sa Albancima, ali i sa Evropskom unijom koja je po pravilu uvek na njihovoj strani, ali ovako bi uspeli da vratimo te pregovore na neki način pod okrilje i Ujedinjenih nacija, samim tim i Rusije i Kine, imali bi bar neki širi manevarski prostor. Ali sudbinu Kosova na kraju će odlučiti velike sile. I mi negde to moramo razumeti. Kako je to kroz istoriju uvek bilo, velike sile će se međusobno pogađati. Pogađaće se i Rusija, pogađaće se i Amerika. A pogađaće se u vezi drugih pitanja. I Sirije, i Venecuele, i Ukrajine, i Gruzije, i Bosne i Hercegovine, i Republike Srpske, samim tim i Kosovo i Metohije. I to će se jedino u tom širem kontekstu rešavati i moći rešiti. A Nemačka sama po sebi, Angela Merkel, oni nametnuti rešenje ne mogu. U to moramo. Oni se jedino slažu oko ukidanja taksi, rekao bi to. Oni ništa nemaju konsenzus na nekih mišljenju kada je reč o drugim stvarima. Da, slažu se oko ukidanja taksi, ali se takse ne ukidaju. A mi ne mojemo zaboraviti, ako se sjećamo, Ramoš Haradina je pre nego što je postao predsjednik vlade, bio uhapšen u Francuskoj. Mi se sjetimo, pa je pušten iz zatvora, onda postao predsjednik vlade. Mislim, što je samo po sebi indikativno. Bio je optužen pred Haškim tribunalom, pa se iz Haškog tribunala oslobođen vratio nemačkim avionom, ako se ne varam. Nije slučajno što Ramoš Haradina je odbija da nastavi pregovore. I nije slučajno što su pregovori zaustavljeni. Ja mislim da tu dosta ima toga da nekome nije odgovaralo razgraničenje kao rešenje. A mislim da je Nemačka bila na stanovištu da razgraničenje nije dobro rešenje. I da su oni negde i dali indirektnu podršku Ramošu Haradinaju da te pregovore treba stopirati, jer idu pogrešnim putem, bar po njima. Tako da bi ja uvijek imao rezervu kada čujem iz Vašingtona, iz Brisela, iz Berlina ili iz Pariza da treba ukinuti te takse. To je ono što oni kažu javno. A šta zaista misle? Da, to je već pitanje. Da, se nije desilo to i dijalog koji je još uvijek zamrznut. Jer, ponavljam, nikome ne može ubediti da je Ramoš Haradina toliko moćan čovjek da on može i Berlinu i Vašingtonu reći mene ne interesuje vaše mišljenje. Ali sugeriše da jeste. Sugeriše da jeste, da. To je ono što mu dobro ide. Da nekomu daje podršku, nekomu daje vetar u leđa, on to sluškuje i svestan je da radi ono što može da radi, jer mu je to dozvoljeno. E, to je to negdje. Moram da se pitam samo za kraj, zbog čega je mart mesec tako, rekla bih, odlučujuć, ali negdje i rizič po Srbiju godinama unazad, nekako to se ne dešava, baš tako sa drugim zemljama, to je nekako... Da, možda ste u pravu. Jeste, da. Ako premijer Srbije Zoran Đinđić je ubijen u martu, predsjednik Milošević je umro, po mnogima ne umro, nego možda i ubijen u martu, pa setimo se bombardovanje, pogrom Srba na Kosovu, da.
na kraju krajeva 27. mart 1941. taj tragičan događaj kada je grupa neodgovornih oficira gurnula zemlju kroz vrata pakla u drugi svjetski rat. Zaista možemo se složiti da je mart za nas bio negde sudbonosan i možda, eto, imamo još koliko desetak dana, nadamo se da će što pre proći i da neće biti nekih novih problema. Da li to ima veze sa zvezdama i horoskopom, ne verujem, nisam siguran. Evo, spitam se te istoričarske strane, da smo skloni malo i da budemo sujeverni u ovoj priči, jer je potpuno neshvatljivo da se sve dešava baš u martu. Apsolutno, ali to ste izuzetno dobro primetili. U martu se dešavaju zaista izuzetno važni događaj, gotovo da nije bilo dana kada se ni desio jedan značajan događaj. A često se dešavalo to budu kobni po nas. Jer ponavljam, taj 27. mart, možda iz toga datuma možemo mnogo pouka izvući. Drugi svjetski rat je bio u toku, naša zemlja je izabrala da bude neutralna ili da prihvati sporazum sa Hitlerom, ali pod posebnim uslovima. Zašto? Da bi se izbjegao rat. Jer smo znali da u ratu ne možemo pobediti. A onda je grupa oficira izvršila puč u zemlji, dovela na vlast pučističku vladu, uvela zemlju u rat protiv Nemačke, izgubila taj rat za 11 dana, a onda nam je sledio i genocid u NDH, Jasenovac, sva moguća stradanja koje smo doživjeli i kao vrhunac dolazak Sovjetske crvene armije i sa njima partizana u Beograd i komunistička diktatura. I rasparčavanje Srbije u okviru Jugoslavije, na Vojvodinu, na Srbiju, na Kosovo i Metohiju, sve što nam se dešavalo ima tu jednu tragičnu notu i liniju koju izvlačimo od 27. marta do današnjih dana. Od te sulude odluke grupe srpskih oficira da izvrše puč zarad tuđih interesa. Jer su izveštaji britanske obaveštajne službe iz Beograda koji su slati bili takvi da su oni rekli, eto, za 100.000 funti sterlinga mi smo kupili revoluciju u Beogradu. Hvalili su se time. Da su oni uspjeli da kupe revoluciju u Beogradu. Za šta? Da bi neka bomba manje pala na London, a više na Beograd? Kome je to u interesu u Beogradu bilo? Da li možemo nešto da naučimo iz istorije? Ja verujem da možemo. I danas nam je to dobra pouka na kraju krajeva. Da li mi treba da osluškujemo volju nekih spolja koji bi želeli da nam mijenjaju ili postavljaju vlast po svom nahođenju? Pa ne treba da slušamo. Jer oni to rade iz svojih interesa, ne iz naših. Kad neko s polja krene da nas hvali i da govori kako smo mi, jel te, dobri, sposobni, a on će nam pomoći, e kad nam kaže da će nam pomoći, to treba posebno da nas zabrine što će nam pomoći. Jer niko ne pomaže tek tako. A ljudi iz opozicije nisu bili na časovima istorije, ja moram ovaj da primetim. Ili nisu, ili im tako nešto odgovara u ovom trenutku. Očigledno ne znaju gde treba da idu, zato što ne znaju šta je bilo. Pa prosto da bi se znali gde idete, morate znati odakle ste i šta se dešava. Najbolje rečeno možda, savršeno rečeno. Nadamo se da će ovaj mart bar da se završi mirno, eto, pa se vidimo naravno nekom drugom prilikom da pričamo o nekim, nadam se, lepšim dešavanjima. Slažem se sa vama, bit će mi zadovoljstvo. Hvala puno što ste bili moji gosti. Hvala vam. Poštovani gledalci, hvala što ste bili sa mnom, vidimo se sledeće nedelje, prijatno večer.